Veštačka inteligencija je, hteli mi to da priznamo ili ne, već stigla u učionice. I nije samo neka prolazna novotarija. Ne, ovo je alat koji iz korena menja i predavanje i učenje. Pa hajde da vidimo kako tačno to izgleda. I da bismo razumeli tu promenu, moramo da krenemo od one najveće stvari. Uloga nastavnika se menja. Više nije dovoljno biti samo izvor informacija. Ne, sada se priča o dizajneru učenja. Zvuči dobro, zar ne? Ali šta to zapravo znači u praksi, u jednoj pravoj učionici? Pa zamislite ovako, tehnologija postaje onaj asistent koji preuzima sve one dosadne, repetitivne zadatke, a to nastavnicima daje ono najvrednije, vreme. Vreme i energiju da se konačno posvete onome što je zaista bitno, a to je naravno razvijanje kritičkog mišljenja kod đaka. Dobro, ali pre nego što se bacimo na konkretne alate, moramo da postavimo temelje. Kao i kod svakog novog polja, i ovdje postoji neki recimo, specifičan rečnik. Hajde da prođemo kroz nekoliko ključnih pojmova, čisto da svi budemo na istoj strani. Srce svega ovoga, cele te moderne priče o veštačkoj inteligenciji, jeste mašinsko učenje. Najlakše je to zamisliti ovako. Umjesto da programeru damo striktna, kruta pravila, mi mu damo gomilu, ali stvarno gomilu podataka. I onda on sam uči. Prepoznaje šablone, donosi zaključke, u suštini uči iz iskustva. Sljedeća reč koju stalno čujemo je prompt. U suštini, to je najobičnija instrukcija, naredba, pitanje koje postavimo veštačkoj inteligenciji. I tu važi jedno zlatno pravilo. Kakvo pitanje, takav i odgovor. Zato je veština pisanja dobrih promptova, takozvani prompt engineering, postala skoro umetnost. Sad dolazimo do jedne od najvećih zamki i ovo je stvarno važno. Halucinacija. Zvuči čudno, znam, ali to je trenutak kada AI model počne da izmišlja. I to radi tako samouvereno da ga je skoro nemoguće uhvatiti u laži. Ali glavno pitanje je zašto? Zašto bi to radio? Odgovor je zapravo prilično jednostavan, mada neintuitivan. Model ne razume šta priča. On nema bazu činjenica koju proverava. On samo predviđa. Na osnovu milijardi tekstova koje je pročitao, on pogađa koja reč bi najlogičnije trebalo da dođe sljedeća. Ponekad pogodi tačno, a ponekad zvuči ubedljivo, ali potpuno promaši poentu. Dobro, dosta je bilo suve teorije. Ajde da pređemo na ono što nas sve najviše zanima, konkretni alati. Šta je to što već danas može da se unese u učionicu, pogotovo kad su u pitanju matematika i informatika? I kad kažemo konkretni alati, mislimo na neke koji su, prosto zapanjujuće precizni. Uzmimo za primjer fotomat. Prepoznaje rukom pisanu jednačinu sa, pazite sad, skoro 98% uspešnosti. To je impresivno šta god ko mislio. Ali fotomat je samo vrh ledenog brega. Ono što je fascinantno jeste ceo ovaj ekosistem koji se razvija. Imamo alate za bukvalno sve. Za simboličku matematiku, za vizualizaciju geometrije, pa čak i alate koji pomažu učenicima da pronađu greške, odnosno bagove u svom kodu. Svaki ima svoju svrhu, svoju nišu. I pored svih ovih, da kažemo, usko specijalizovanih aplikacija, tu su i oni veliki opšti jezički modeli. Zamislite ih kao nekog svestranog partnera, asistenta, koji može da pomogne u pripremi bilo kog časa, da generiše ideje, da sastavi pitanja za kviz, mogućnosti su praktično neograničene. I tu dolazimo do jedne, verovatno najvažnije razlike koju svaki prosvetni radnik mora da razume. Razlika između opšte i, kako je zovemo, utemeljene veštačke inteligencije. Ova prva, opšta, crpi znanje sa celog interneta. To je kao divlji zapad. Nikad ne znate šta ćete dobiti. A ova druga, utemeljena, ona koristi isključivo materijale koje joj mi damo. Mnogo sigurnije opcija. A kako to funkcioniše? U praksi, vrlo jednostavno. Nastavnik napravi neku vrstu digitalne sveske. Tu ubaci sve proverene izvore, skenirane stranice udžbenika, svoje beleške, članke sa interneta kojima veruje. I onda, kad postavi pitanje, alat traži odgovor, ali samo unutar te sveske. Nema lutanja, nema izmišljanja. Pouzdano, citirano, sigurno. Dobro, sve ovo zvuči sjajno u teoriji, ali kako to izgleda na terenu, u pravoj učionici sa pravim đacima? Hajde da pogledamo par kratkih, ali vrlo konkretnih primjera. Evo, prvog scenarija. Srednja škola. Čas matematike. Na tabli kvadratne funkcije.
poznat prizor, zar ne? Ali umjesto klasičnog časa aktivnost ide ovako. Prvo, učenici rešavaju zadatak sami, na stari dobri način, olovkom i papirom. Zatim uzimaju alat, recimo Wolfram Alpha, i proveravaju rešenje. Sad dolaze ključni deo. Ne staje se na tačno ili netačno, ne. Pokreće se diskusija. Ako se rešenja razlikuju, zašto, gde je nastala greška, fokus se sa suvog rezultata pomera na sam proces razmišljanja. I upravo to pitanje šta radimo kad se mi i mašina ne slažemo, to je trenutak gde se dešava pravo učenje. To je poziv na kritičko razmišljanje, da se preispita i sopstveni rad, ali i rad mašine. Dobro, idemo na drugi primjer. Menjamo predmet, sad smo na informatici. Početni čas programiranja, uvod u Python petlje. Ovdje je pristup malo drugačiji. Učenici prvo rade u parovima, pokušavaju da napišu svoj kod. Onda nastavnik na projektoru pokaže kako bi isti problem rešio neki AI alat, kao što je DeepSeek. I opet, cilj nije da se kaže, evo, ovo je tačno. Cilj je da učenici uporede ta dva pristupa, da vide da često ne postoji samo jedan ispravan put, već više različitih, elegantnijih ili efikasnijih rešenja. To je lekcija koja ostaje za ceo život. Naravno, potencijal je ogroman, to je valjda svima jasno. Ali bilo bi neodgovorno ne pričati i o drugoj strani medalje. Moramo da imamo jedan uravnotežen, kritički pogled na celu priču. Sa jedne strane, benefiti su stvarno neverovatni. Personalizovano učenje prilagođeno svakom detetu ponaosob. Automatizacija ocenjivanja koja štedi sate i sate rada. Razvoj digitalnih veština koje su danas neophodne. Stvarno, lista je duga. Ali sa druge strane imamo i rizike. I oni nisu nimalo naivni. Pričamo o privatnosti podataka naših učenika, pričamo o algoritmima koji mogu biti pristrasni i samo produbiti postojeće nejednakosti, pričamo o opasnosti da se previše oslonimo na tehnologiju i zaboravimo kako da mislimo svojom glavom. O svemu ovome se mora voditi računa. I zato je možda najbolji način da razmišljamo o ovome kroz jednu moćnu metaforu. Kognitivna proteza. Šta to znači? Pa, veštačka inteligencija nije tu da zameni naš mozak, baš kao što naočare ne zamenjuju oči. Ona je tu da nam pomogne da vidimo bolje, da razmišljamo brže, da proširimo svoje mogućnosti. Ali i dalje je potreban čovek, vešt profesionalac koji će taj alat da koristi. I to nas dovodi do samog kraja, do zaključka koji možda najbolje sažima celu ovu priču. Veštačka inteligencija neće zameniti nastavnike, ali nastavnici koji nauče da koriste ove alate, one će zameniti one koji to ne urade. Budućnost obrazovanja, na kraju krajeva, nije u tehnologiji, ona je u rukama prosvetnih radnika i njihovoj spremnosti da se menjaju i uče.